je. Danas ću da opakujem, a ja je. Hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Dobrodošli u naš najlepši, najslađi Kinder svet. Jao, danas šta li daje ova kokoškica? Šta je to unutra? Samo da vidim. Motor. Kako je ludo. Ide na jednom točku. Jo, kakav je fenomenalan. Kad mu se upali motor, pa nema ništa brže od tog motora. Evo vas strava. Jao, ima i mašinicu unutra, zavrti se i on piči. Strava, kakav mehanizam. Mnogo dobro. Možda ću da mu nacrtam neko slovo, ne znam, ili neki broj. Broj 1. Danas ste dobili trkački motor. Wow, šta li ćete sutra dobiti? O, zdravo deco! Da vidimo zlatna koka šta daje. Baš me zanima. Šta je unutra? Jo, čoveče. Jo. O, družina pingvina. Superiorna družina pingvina koja samo skakuće. Oni se sankaju po ceo dan. Kakve su ovo čudne sanke, da vidimo samo s koje strane ide. A? To je to. Kako drži ruke čudno. To mora da je neka pingvinska igra ili tako nešto. Da ga prikačim. Da, ovaj možda igra i karate. Karate ples. Ha! Danas ste dobili karate pingvina. Hehe. Šta li ćete sutra dobiti? Dobro mi došli, klinci. Ovo je najlepši i najslađi Kinder svet. Kad pojedem ovu čokoladu, krc. Jo, koliko je ima na sve strane. Koliko sam otvorio ovih jaja. Oho. Kakvi su ono delovi, da vidimo sliku. Razdragana družina pingvina i njihovi prijatelji. Jo, mislio sam da nema ovih prijatelja u igračkama. Wow, izgleda sam dobio onog sa pipcima. Onog ljubičastog sa desne strane. Jo, strava, kako se sastavlja dobro. Klik. Jao, jeste. Ljubičasta hobotnica. Ona može da se igra sa 1, 2, 3, sa 6 pingvina u isto vreme. Wow, ima 6 ruku. Kako je njoj super. Jo, što ima opasnu facu. Danas ste dobili hobotnicu. Šta li ćete sutra otvoriti? Ćao, čao mali ljudi,
Dobrodošli u Kinder svet. Svet najlepših igračaka ikada. Jo, da vidimo šta je Zlatna Koka pripremila danas. Automobil, kako je dobar. Što su dobre boje, žuta, crvena, plava, siva, sve živo, čoveče. Ovaj letići deo, ovaj deo koji mu pomaže da poleti, on se stavlja unutra. Turbina. I onda se ovo priključi. Samo s druge strane, da. Jo, kakav auto. Jako je pravljen, mora dobro da se uglavi. Ali kad ga sastavim, nikada se neće rastaviti. Klik, da. I unutra, mlazdi pogon, fantastično. Hoću da se igram. Kao formula, još leti. Danas ste dobili crveni leteći automobil. Strava, šta li ćete sutra otvoriti? Ćao maleni, dobro mi došli u najbolji svet Kinder igračaka. Šta li se danas krije unutra? Šta li magična Koka je smislila? Na sve strane neki delovi. Da vidimo sličicu. Crna čarobna kugla. Kako je luda. Kako je super. Isto ima više boja. Ova je tamnija. Pitam se da li svaka ova kugla ima sopstvene moći. To ću posle da isprobam. Da. 100% svaka ima neke nove skrivene moći. Jedva čekam da isprobam. Baš me zanima. Još samo ovaj deo da joj sastavim. Moram da ih uporedim. Imam nekoliko čarobnih kugli. Sigurno su sve strava. Tako je dobro. Danas ste dobili tamnu čarobnu kuglu. Šta li ćete sutra otvoriti? Ćao klinci, baš me zanima šta danas Koka daje. Kad se zalepi ova čokolada, prste ću da oližem posle. Volim kad je ovako šareno odmah. Da vidim sličicu, šta kaže ona. Pa neko čudno biće. Čudna družina nekih Marsovaca ili šta već. Sa koje planete oni dolaze? To su 100% neki vanzemaljci. Pitam se, možda su sa Marsa. Pa ovo služi kao četkica. Ima mi boje, mogu da crtam. Kako je lepo. Pogledajte vi tog malog Marsovca sa kojim mogu i nokti da se mažu ako hoćete baš. Fenomenalno. Danas ste dobili preslatkog Marsovca četkicu. Šta li ćete sutra dobiti? Zdravo, lepi klinci! Dobrodošli u Kinder svet. Najlepši, najmagičniji svet svih svetova.
O, šta li ima u ovom zlatnom jajetu? O, izgleda kao glava od zmaja ili tako nešto. Jo, izgleda sam u pravu. Samo da vidim kako ovo da sastavim. Jo, strava, pogledaj ovo od papira. Pa to su njegova peraja, njegova krljušt. Jo, kako je dobro kad se sastavi, on leti po oblacima ovako. Danas ste dobili vatrenog zmaja. Šta li ćete sutra dobiti? Ćao mali moji znatiželjni drugari. Baš me zanima šta danas koka daje. Nestrpljiv sam, moram brzo da ovo izvadim sve. Pa šta je ovo? Nisam siguran da znam koja je ovo životinjica. Evo, mnogo je slatka u kesici spakovana. Jao. Pa neko srećno mače ili tako nešto, ja sad nisam siguran. Ja, kako je slatko. Da li ste dobili srećno beba mače ili tako nešto? Šta li ćete sutra otvoriti? Ćao maleni moji. Da vidimo šta čarobna koka danas nosi. Umazali su mi se prsti od čokolade. Njami. Da vidimo. Izgleda neka magična kugla. Da. Wow, kako je šarena. Koliko delova. Ne znam s koje strane uopšte da je sastavim. Da. Ovo s ove, ovo s one. Crveno na crveno. Plavo na plavo. Svetlo plavo na svetlo plavo. Da. Jo, mnogo je dobra. Mnogo je super. Kako je, čoveče. Pitam se da li može fudbal da se igra s ovom. Ili stoni tenis možda. Evo ima da je ispravam odmah sada. Danas ste dobili šarenu čarobnu kuglu. Šta li ćete sutra otvoriti? Ćao mali ljubitelji Kinder jaja. Da vidimo čarobna koka šta je danas dala. Igračkice iz jednog dela. A svejedno ću da pogledam sličicu. Jo, šumska družina, šašava šumska družina. I njihovi drugari. Wow, jao, dobio sam metar. Mogu da premerim šta hoću sada. Baš me zanima koliki su babine naočare. Jao. Ili tatina klešta, sad ću sve da premerim. Jao. Ko bi rekao da šta se krije u ovoj maloj životinjici. Još može da ispaljuje.
Fenomenalno! Ispalit ću je! Danas ste dobili čarobnu macu. Šta li ćete sutra otvoriti?